brze dodeli nagrada, stigli smo do najboljeg IT proizvoda u kategoriji serveri. I to je još veća kutija, dakle još teža za nošenje. Mislim da ne želim ni ja da uđem u tu priču. Ove godine dobitnik HP-o ProLiant ML370 G5. A ja znam tajnu. Reci. Zato što nudi pouzdan i bezbedan rad uz odličnu cenu. Duško Milošević, HP Product Manager, će nam se pridružiti. Vi ćete aplaudirati. Iskoristit ću priliku da vam se obratim. Hvala na toplom aplauzu. Ja sam nov u HP-u, ali sam dugo već sa HP serverima drugar i mogu da kažem da je ovo samo početak sjajne serije koja će izaći u januaru. G6 serveri i nadam se da ćemo se vidjeti sledeće godine sa još jednom nagradom. Hvala vam. Hvala i vama.